stvarima, za sa nekim ljudima unutra. Nisam imala to što sam htjela i onda mi je bilo nekako najlakše sve to na njemu da iskalim. I za svađu i za mirenje. Da. Jackson u pojedinim momentima govorio. Čak je imao izjave da... Dobacivao mi je non stop nešto ono u prolazu, a da niko to ne čuje i to me najviše iritira. Ako imaš nešto da kažeš, onda ustani i reci za stolom. On uglavnom ima neke improvizacije U svojoj glavi. i sam smisli. Tako da, ja Mislim da sam nisam ja ja... baš kriva za sve, mislim da smo krivi oboje. Zato što se sve izdogađalo. I moram da kažem, dragi gledoci, i tebi, Mina, veliki šef je poslao pismo i još jednom je opomenuo sve za drugari da ne smeju da se dogovaraju i da iznose svoje namere oko toga koga će da postave za novog vođu. Ti si, sada si napisala pismo, pardon, kada si napuštala zadrugu. I zadrugari pričaju uveliko o tome ko je novi vođa. Tako da, s obzirom da je to zabranjeno, morat ćeš da promeniš odluku. Jer se očigledno ponovo dogovara. Kolege, Luni si rekla i ona već priča o tome. Šta sam? Si rekla Luni i Luna već priča o tome. Šta ne znam za koga pričaš? Pa šta ste pričali za to koga si napisala? I gledoci su već čuli i zbog toga ćeš promeniti svoju odluku. Da li imamo samo parče papira, mada imamo i ovde. Je li imamo samo to parče papira, s obzirom da su ovo novi momenti? Evo. Dakle, rekla si Luni da će to biti sloba i to Da. si napisala u Kako da? ovom svom pismu. Oproštaja, iako je to zabranjeno. Evo ovako, evo izvoli ovo. Misle za drugari da veliki šef mogu tako da ga izigraju i baš vole da ne poštuju pravila, ali se njema zna, ne može to tako. Te male odluke i pravila velikog šefa. Verujem mi da jeste. A zašto? Samo kažu, nemojte više pričati o tome i vi ne treba da pričate o tome. Evo da mi je napiše pismo. Sigurna sam da to sve gledaoce zanima. Zbog čega se stalno krše pravila, iznova i iznova. I onda kad stigne kazna velikog šefa, onda se oni svi hvataju za glavu i ču, ah, ovo, ah, ono, što... Ja smem ja da gvirnem kod njih, da Aha. bar jednom znam ko će biti vođa. Zašto si baš morala Luni da kažeš i zašto si htjela da postaviš slovo? Zbog nekih ličnih. Stvari, mislim ličnih stvari. Djeca ne bi dostavio zato što bi najprej voljela da... On bude ili omiljeni ili da bude potrčko u naredne 2 do 3 nedelje da bi izašao. Samo mikrofon je dole. Što sigurno u naredne 2 do 3 nedelje. Njega nisam stavila za gazdu iz prostog razloga jer nije to hteo. Ali htela sam sve da ostavim na njemu. Zašto bi želao da Jackson, mislim, ali zašto bi želao? Zato što želiš da provedeš vreme sa njim. Ali zašto ne želiš, na primjer, da on ostane što duže, s obzirom Zato što... da je vrlo aktivan u celokupnom društvenom životu? Da. On uopšte nije unutra i volao bi da izađe napolje zato što ima mnogo posla i mnogo neke druge bitnije stvari napolju koje ga čekaju. Zašto si već...